E, moj rođo. E, moj rođo, nije za tebe pozorište rođo. Dolazi ovamo. E, ovde si trebao da uđeš. Evo ovde. Lepo ti na vrata nacrtan čovjek sa cilindar i sa šta. Tu si trebao da uđeš. Tu sam već ulazio, rođo. To je klozet. Poseća se, ko da ti ćeš da me naučiš ovde, rođo. Bre, rođo, samo me brukaš. Gospodjice, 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 izvinjavam se. Izvolite. E, di ovde ulaz u partner? Mislite, parter? Pa to sam mi kazao, u njega. Evo ovde. Pa jel vidiš, rođo, kad nešto ne znaš u pozorištu, ti uvatiš gospodjice.